građani su zadovoljeni, znači svi se odazivaju, znači što se tiče kante. Napokon smo dočekali, jako dugo smo čekali i ovo je stvarno rešenje. Nismo imali ideja odložiti i smeće, tako smo imali neke problema. Što se moglo odložiti, odložilo se, ali to nije ovaj rešenje. Ovo je super, pa velika rešenja. Ovo je ipak praktičnije i lepše. U vrećama nismo mogli, mislim, toliko ni da stavljamo smeće koliko smo mislili. I onda i kerovi su razvlačili, morali se jako paziti. Ovo je kroz drugačije. Mislim da će biti svi radosni za ovo. A pokoj da smo dočekali. Tako da, drago nam je. Meseca juna smo izvršili jedan probni period u kojem smo odnosili komunalni kućni otpad i u tom periodu nismo naplaćivali svoju uslugu. To je bio jedan period prilagođavanja. Od jula meseca, odnosno od 2. jula, krenuli smo redovno odnošenje i uz evidenciju korisnika počeli smo i naplatu usluga. Tako da smo na 518 domaćinstava izdali račun u mesecu avgustu, za jul mesec, za prvi period naplate. Imali smo svega 3 reklamacije, što znači da su građani pozitivno prihvatili. Kao što znamo, u prethodnom periodu je ova poslednja gradska mesna zajednica koja nije bila uključena u organizovani odvoz kućnog otpada, smo na neki način izvršili anketiranje i posle anketiranja smo uvideli da je interesovanje vrlo veliko i da je došao moment, sazreo moment da se i pokrene taj ceo ovaj postupak. Mi smo do ovog perioda imali mogućnost odvoženja smeća bilo kakvog sa ove teritorije, odnosno s teritorije mesne zajednice Kelebija, žutim vrećama, gde je odziv bio vrlo slab, zatim putem ekokontejnera koji su na 5 lokacija bili postavljeni sa desne strane naselja i tu uglavnom već bliže graničnom pojasu, znači to je taj deo gde uglavnom se nalaze vikend kuće i placevi. Posle probnog perioda mi smo, kad smo ušli u redovan sistem odvoženja i u naplatu, uklonili smo ekokontejnere uz dogovor sa gradom. Naime, smatrali smo da više nema potrebe jer smo i deo vikend naselja pokrili, što znači da smo u tom delu gde naša vozila ne mogu ući, to je pred ulicu Graničarsku, postavili smo u srednju ulicu 3 kontejnera 1,1 koji isto tako redovno praznimo i odnosimo, tako da korisnici svojih vikend kuća i parcela mogu bilo kom momentu, znači ne moraju biti prisutni ponedeljkom kad vršimo odvoz, nego bilo koji dan mogu da odlože kad su prisutni u te kontejnere i mi to redovno praznimo uz sad već polako podeljene tipske kante. Kao što sam rekla, Kelebija se je na rasporedu ponedeljkom. Što se žutih vreća tiče, nosili smo svega nekih 2 tone, sad nosimo preko 9 tona, znači u proseku skoro 10 tona nosimo nedeljno kućnog otpada. Jedino što je na neki način ostao deo građana koji zahtevaju povratak ekokontejnera, nažalost mi nismo za to. Namenski nam se čini da se ne koristi te kontejneri, uglavnom kontejneri ostanu do pola ili do svega 2/3 napunjeni. Velika većina smeća se nalazila uglavnom oko kontejnera i mi smo, pored toga što je ekokontejner bio tamo, morali smo vršiti utovar i plus još nekih 2 ekokontejnera ture odneti, pored toga što su odložili građani. Svi su dobili informaciju prilikom obilaska da mogu biti na bilo koji način uključeni. Znači, važno je samo ponedeljkom, ako i nisu u delu koji je pristupačan našim vozilima, gradskom odlukom je i tako definisano da svaki građanin može i treba da iznese do najbližeg pristupačnog puta gde vozilo prolazi. Tako da nema potrebe za ekokontejnerom. I pod šumom koji su ljudi imaju svoje parcele, ponedeljkom mogu lepo izneti pored puta i bit će isto to smeće odnešeno. Normalno, Kelebija je sad krenula u podelu kante, tako smo dali redosled, ali odmah iza ovoga krećemo u podelu kanti mesnoj zajednici Bajmok, koja je već od prošle godine uključena u ovaj sistem. Za ovu godinu smo 4.500 tipskih posuda poručili i nabavili i
dalja podelja ide što se tiče Bajmoka, a deo kanti će naravno ostati kao i svake godine za nadomest onim korisnicima kojima se ukrade kanta ili se ošteti kanta i uz neko opravdanje koje oni treba da prilože, mi smo spremni da zamenimo. Što se tiče kelebije, kao što su rekli naše kolege na terenu, otprilike 80 do 90 kanti se podeli, sa podelom smo počeli juče, nastavit ćemo dalje u narednih 6 dana, računamo da ćemo u tom periodu završiti, s tim da ćemo zadnje dane u popodnevnim časovima obilaziti naše korisnike i deliti kante, jer pretpostavljamo da oni koji neće moći da preuzmu rade do 3-4 sata i tek su dostupni posle tog radnog vremena. Mi smo imali dežurstvo u mesnoj zajednici od 20. do 24. augusta, gde smo primali reklamacije pored našeg objekta čistoće u gradu, da bi bili pristupačni, da bi mogli da objasnimo građanima, da damo odgovore na pitanja. Smo bili od 11 do 18 časova prisutni u mesnoj zajednici. Od svih izdatih računa, od 518, imali smo samo 3 reklamacije. Još je interesantno kako smo počeli podelu kanti. Mi već u današnjem danu imamo novih 3 korisnika koji su se prijavili i koji se uključuju u ovaj sistem. Mm-hmm.